Krenemo, ja se izvinjavam na malom kašnjenju. Jedno bi krenemo da kašnjenju. Održano 4.12.2013. godine. Opštinsko veće donelo rešenje kojim se odbija žalba Stavljić Radomir iz Pirota koji je zastupio i tako da nije jednu dopunu. Predlažemo se po tačkom 14. odmatra rešenje upotrebi zarečne opice do veće su takozve pravljeno odsutne. Javili su se jedni na službu na putu, drugi je takozve na putu.